Nataša je završila i od mene. Dobar dan i dobrodošla onima koji su u Kulpini prvi put. Dobrodošli u Kulpini, imali ste i ovakvu dobrodošlicu. Nataša je već rekla te neke detalje, dakle ovo je završnica projekta Hronika polarizacije, protesti vođeni srpskim studentima i proteklih 6 meseci sprovodili su Mediafond i portal Storyteller. Jako mi je drago što ste danas i ovdje, što ćemo pričati uopšte o ovoj temi, zaista cenim sve ove sagovornike. Sa Borisom sam pričala i prilikom pisanja ovog jednog teksta, tako da ću ja za početak i da predstavim goste i današnje govornike i govornice. Anja Andžušić, projektna menadžerka i istraživačica na Institutu za medije i različitosti Zapadni Balkan. Maja Stojanović, izvršna direktorka građanskih inicijativa, dr. Jelena Kleut, predsjednica Udruženja za istraživanje evropskih komunikacija i obrazovanja i Boris Vučinović, master student komunikologije na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Još jednom dobrodošli. Evo krenut ću od Anje nekako tako s početka. Anja, kada bi neko sad došao tu i ti ili vi trebali bi da mu objasnite medijsku scenu u Srbiji, šta biste mu rekli? Kako biste je objasnili? Pa ne znam odakle bih počela, nije da mi se nije dešavalo, ali stvarno je teško, bez obzira koja je tema u pitanju. Naprimjer, bila sam na jednom panelu sa profesorom Kleut, pa da je početkom protesta ili tako nešto, gde je tema bila medijska pismenost. A mi nismo znali kako da dođemo do priče o medijskoj pismenosti i kako bi to trebalo da izgleda u Srbiji, šta sve ne valja i kako treba da se radi, dok ne objasnimo kako izgleda svaki dan u medijima u Srbiji. Tako da, mislim, pogotovo evo što, na primjer, Institut radi regionalno i stvarno, iako ne mogu da kažem da nisu, pogotovo što se mi, ili bar većina onoga što ja radim, se fokusira na govor mržnje i ne mogu da kažem da ne postoje, naravno da postoje manje više isti način na koji funkcionišu ti narativi svuda u regionu, ali taj, kako da kažem, medijski sistem stvarno je neuporediv sa i situacija u medijima u Srbiji je neuporediva sa bilo kojom čak iz regiona, kamoli negde dalje. Ali da, evo, mi smo samo, ne znam, da počnemo od silnih napada na novinare i novinarke koji su se dešavali sad pogotovo od pada nadstrešnice i početka protesta do danas, pa ne znam, Safe Journalists objavljaju te podatke. Znači, za prošlu godinu je bilo, čini se, oko 529, 530, da vas ne slažem, napada ukupno u regionu, od toga je 300 i nešto se desilo u Srbiji, a samo 2 godine ranije, recimo, to je bilo bukvalno duplovanje broj na regionalnom nivou napada na novinare i to samo 28 od toga je se desilo u Srbiji, tako da je, samo gledamo, ako i ne gledamo ni kako su izgledali ti napadi, na primjer da je u mnogim od njih učestvovala direktno režim, da tako kažemo, odnosno imali smo bukvalno i policijsko nasilje prema novinarima, što ne mogu kažem da je novo, ali recimo nismo ga dugo videli, do, ne znam, situacije u lokalnim medijima, koja, sad smo ovde u Kulpinu, nema potrebe da vam ja pričam o tome, do, ne znam, slab tužbi, na primjer, i medija se sad suočava sa slab tužbama, mi smo navikli da vidimo to kod, ne znam, KRIK-a i istraživačkih medija, u stvari je to svakodnevnica lokalnih medija, pa tek onda da dođemo do, ne znam, tabloida, do televizija, tih istih tabloida, evo sad je najavljeno pre par dana da će Srpski telegraf isto imati svoju televiziju, do lokalnih medija opet koji kupuju isti ti tabloidi i tako dalje, da. Jelena, evo za vas isto pitanje, dakle, ovo je neki podatak koji ja imam od pre možda 2 godine, Anja će možda znati bolje, da u Srbiji postoji oko 2100 medija, od toga NUNS je, čini mi se, objavio da kodeks novinara i novinarke Srbije poštuje tek nešto manje od 100 medijskih kuća. Dakle, da li ono što mi imamo u Srbiji se li može nazvati novinarstvo i medijska scena? Pa, jedan deo može, drugi deo ne može i taj broj medija je nekako indikativan za to kako funkcioniše ovde i medijska scena, zato što
vi imate sa jedne strane to jedno naduvano tržište koje su zapravo jedna mreža medija, bilo formalno, bilo da su neformalnim kanalima povezani, koje je interesno vezano s jedne strane za državu, sa druge strane za partije na vlasti, posebno za Srpsku naprednu stranku. I to dakle imamo od onih medija koje emituju na televizijama sa nacionalnim pokrivenošću, pa do sve nekih lokalnih medija. Vi tu vezu vidite onda kada se na skoro 50 kanala pojavi ista konferencija za novinare Aleksandra Vučića, tek onda zapravo vi belodano tu mrežu možete da raspletete i u tim medijama mi nemamo ni novinarstvo, ni novinare, to su mediji koji su u najvećoj meri propagandna mašina ove vlasti, ali to ne znači da nemamo novinarstvo. Mi imamo sa druge strane jednu resurs, ima mnogo manju, ali hrabrošću, mnogo veću mrežu medija, ovih koji su napadani i bombardovani slab službama u kojoj vi možete da pronađete ne samo novinarstvo, nego izrazito kvalitetno novinarstvo, čak istraživačko novinarstvo, i upravo zbog toga oni predstavljaju opasnosti, zbog toga su i na meti režima kada vidimo zapravo način na koji se o njima govori, vrlo često sa skupštinskih govornica ili sa zvaničnih konferencija za novinare, a nažalost i na društvenim mrežama kroz niz pretnji koje i novinari, a posebno novinarke primaju. Podele koje mi u proteklih godinu i po dana imamo nisu ništa novo. To je nešto što postoji već, čini mi se, od početka ove vlasti, a verovatno i pre toga. Ono što te podele se često pravdaju i slobodno mišljenje. Svako ima pravo da kaže šta želi. I sad me interesuje, da li baš svako ima pravo da kaže ono što želi i kada prestaje sloboda govora, a kada postaje narativ koji u stvari produbljuje i izaziva podele? Ako je pitanje za mene. Sloboda izražavanja nije apsolutna sloboda, ona je put ka ostvarivanju demokratskih potencijala građana i građanki i njihovom punom učešću u političkom životu i društvenom životu jedne zemlje, i ona staje onog momenta kada ugrožava tuđe slobode. Tada se prava, posebno manjinskih i marginalizovanih grupa, osetljivih grupa, generalno štite, tada se štite prava pojedinca, poput one silne klauze i svakog medijskog zakonodavstva, pravo na privatnost. Ta granica postoji tamo gde počinje da narušava dostojanstvo drugoga, uz jedan niz slučajeva koji su u nekoj zoni sivog gde pregovaramo ili sa sudskim putem opredeljuju sudije kroz neku sudsku praksu gde su te granice, ali sasvim sigurno od različitih scena koje mi viđamo po reality programima do načina na koji se govori o političkim neistomišljenicima, ne možemo da govorimo o slobodi izražavanja, već vrlo često o targetiranju ili kršenju različitih drugih odredbi koji su u suštini zapravo prava pojedinaca sa kojima se onda to pravo na slobodu izražavanja sučeli, u odnosu na koju moramo da vapamo. Borise, kakav ti je utisak? Koliko su mediji u proteklih godinu i po dana od početka studentskih blokada i protesta doprinijeli u kojoj meri, na koji način studentskoj borbi, da li je bilo pozitivnih i negativnih strana i na koji način su studenti doživljavali medije u Srbiji kao dominantan način prenošenja informacija? Tu moramo odmah podeliti ove i one medije. Opet pravimo oni i mi. Da, opet su oni i mi, zato što jedna strana, ova koja se trudila da izvesti o tome šta studenti rade, na koji način su se organizovali i šta je neka plan, ideja, šta stoji iza toga, oni su negde, mogu da kažem, u početku i pružili ruku studentima, nisu bili ni toliko oštri kako znaju da budu, nego su, hajde da vidimo neke mlade ljude, da malo opipamo taj teren, da nam priđu, da ispitaju tu šta se tu dešava, i bili su blaži u startu. Posle su i oni onako malo napravili distancu, što ja mislim da je bolje,
Dok je ova druga strana to apsolutno propagandno koristila i tu nema bilo kakvog promišljanja. Mislim da je uloga medija izuzetno velika, mislim, to je sigurno tako. Ja sam sad, dok slušam sve ovo o čemu su one pre mene govorile, razmišljao o jednom banalnom primjeru koji je skroz odvojen, ali možda će plastičnije pokazati to kolika je uloga medija. Jedna moja rođaka je nešto mlađa od mene i pustila je pesmu Josipe Lisac. Ja je pitam, pa odakle tebi pesma Josipa Lisac? Ona prati neki hrvatski portal koji izveštava o seriji Sram i Josipa Lisac je aktuelna u toj seriji i oni zbog toga sada mlađe generacije počinju da slušaju Josipu Lisac. I sad se vraćamo na medije. Znači, nije to građani su ovakvi ili onakvi, Srbija ne može da se okrene ka nekim pravim vrednostima, primitivno i tako dalje. Šta im se servira, to oni uzimaju. I tu je sad ta sprega odgovornosti između toga šta je plasirano građanima i kakvi su građani. Jer ovi koji puštaju reality programe po ceo dan, oni opravdavaju to, pa ljudi to žele da gledaju. Pa zapravo, ajde da ponudimo ljudima nešto drugačije, pa da vidimo kako to oblikuje ljude i da li će to oblikovati drugačije mišljenje. Tu sad u Srbiji, ja mislim kada bi uopšte ova druga strana medija imala priliku, a znamo kako je to raspoređeno, SBB, MTS i da uopšte građani nemaju mogućnosti da prate sve medije uopšte u zemlji, kada bi ovi drugi mediji koje mi smatramo objektivnijim i da bolje rade svoj posao imali priliku da dođu do građana, onda bismo mogli da opipamo zapravo koliki je njihov uticaj i kako oni utiču svi zajedno na građane. Misliš li da su studenti ciljano išli na, da kažem, saradnju sa bar ovim profesionalnim medijima ili su više koristili neke alternativne načine dolaska do publike, do ljudi? Nekako studenti u startu su krenuli sa alternativnim načinima, alternativno sad više alternativno to su društvene mreže, nekako i mediji svi su prešli na društvene mreže, svi portali imaju svoje Instagram stranice, profile različite, tu stavljaju vesti, linkove koji vode do širih vesti i tako dalje. Mislim, nekako je sve prešlo u taj online format prirodi stvari i to je u redu, sad se tu javlja jedna nova stvar, posebno u ovim protestima studentskim, to je to građansko izveštavanje. Toga je bilo ranije, a sada se konstantno uključuju neki građani koji na svojim profilima su skupili određeni broj pratilaca i izveštavaju određenim stvarima koje se dešavaju na ulici tokom protesta ili u njihovom kraju i tako dalje. I tu sad imamo jednu problematiku, a to je da li to možemo smatrati medijima i medijskim sadržajem, ko tu ima odgovornost ili ne, ali je dobro to da uopšte ljudi rade, jer onda imamo informacije nekako je tu u medijskom prostoru, pa lakše ćemo po tim informacijama koje imamo određivati neke stvari nego da ih uopšte nema, a studenti su izabrali taj put. Taj put da imaju svoje profile, da grade te profile i da ti profili budu mediji kojima studenti nešto saopštavaju. Kasnije toliko razgovora ćemo došli da pokušali da definišemo, možda će Jelena tu da nam pomogne Majo. Ako govorimo o uzročno-posledičnim vezama, da li su mediji posledica razjedinjenosti i podela u društvu ili su kanal koji te podele stvara? Ja mislim da je to pitanje šta je starije kokoške ili jaje. Svakako mediji jesu ogromna propagandna mašinerija i mi sad imamo, nekada smo mogli na medije da računamo da budu kontrolori vlasti i to je uvijek bila ključna da daju informacije građanima o tome i kako vlast funkcioniše i šta se dešava, koje su dobre, koje loše strane. Jednostavno smo imali u medijima neku garanciju glavnog kontrolora vlasti. Ono što se danas dešava je da su posebno autoritarne vlasti i to nije samo u Srbiji, dešavalo, evo vidjet ćemo sada u Mađarskoj se, nadam se, promenila situacija, ali u bilo kojoj zemlji gde imamo tu autoritarnu vlast, oni od medija prave najveći alat za kontrolu, u stvari informacije koje idu to za kontrolu, za govor mržnje, za podrivanje tih narativa koji su polarizujući narativi i koji u stvari stvaraju tu još veću i veću polarizaciju. Tako da je pitanje da li mi bez slobodnih medija ne možemo da imamo ni dobru vlast, ili onda nemamo informisane građane koji biraju na osnovu tih informacija, ali sa druge strane kad dobijemo vlast koja ima ili rastu joj autoritarne tendencije, onda su mediji prvi na udaru. I onda je samo pitanje, ja stvarno se suzdržavam, baš pokušavam da
ne koristim naziv mediji za ovu drugu stranu o kojoj pričamo, a meni je mediji neko ko pre svega poštuje etički kodeks. Mi ne možemo da pričamo o mediji ukoliko neke osnovne standarde koje mediji mora da zadovoljavaju, ne zadovoljavaju. I onda mi u stvari imamo veoma usku medijsku scenu u Srbiji. Imamo usku medijsku scenu, stoji nešto medija koji rade, uglavnom to su i portali i različiti, čak i nemamo elektronske medije, verovatno na prste jedne ruke možemo da prebrojimo nažalost i onda uključujući lokalne elektronske medije. Tako da u celoj toj situaciji mi u stvari kroz portale i kroz taj IT svet se u stvari borimo da dođemo do građana. I moram da kažem da je to ekstremno teško i to je sad pitanje ove medijske pismenosti, da li medijska pismenost danas uopšte može da postoji. Jer ja mislim da i mi koji se medijima bavimo i medijim znamo kako funkcionišu mediji, nekad dobiješ vest koju ti meni treba pola sata da proverim da li je tačna ili nije tačna, da li je neko svi živi ispinuli jednu stvar zato što dobro zvuči, a onda zamislite neko ko se time ne bavi. Znači mi nikad nećemo da imamo građane u današnjoj situaciji sa socijalnim mrežama i sve ostalo koji su sposobni da na prvu loptu prepoznaju tačnu ili netačnu informaciju. I onda mislim da zato je taj sistem državne kontrole i kontrole u stvari sadržaja koje dozvoljavaju mediji i ta kontrola da li se poštuje etički kodeks i kroz samoregulaciju i kroz neke druge stvari, ali mislim da je to najvažnija stvar koju mi moramo da težimo. I opet nije samo problem Srbija, mislim da imamo na globalnom nivou taj problem i zato imamo i baš urušavanje demokratije svuda. U nekim prethodnim intervjuima ste govorili da govor mržnje nije izolovan incident, već da je deo sistema i da je u stvari nametnut s vrha. Šta je cilj? Da li je cilj da se zaista stvori ta podela kojom vlast dobro vlada, mada vidimo da ovih poslednjih godina i po dana ipak to nije tako? Pa da, to je u principu, ako vi pričate i govorom mržnje i stvarate tu polarizaciju, govor mržnje se odnosi na sve grupe, to je ono što je problem, znači vi stvarate spoljnog neprijatelja, vama nije kriva ni vlast, ni sami niste krivi zato što je ovo društvo ovako, znači nema nikakve samokritike, nema ni kritike prema vlastima, ali ni preuzimanje odgovornosti. Vi ubeđujete građane jedne zemlje da oni nisu odgovorni zato što žive tako kako žive, da oni ne mogu ni glasom, ni bilo čime, ni aktivizam, bilo šta da promene, već da su odgovorni neki ljudi sa strane. Ili sa strane, kao što su sad zadnjih godinu dana, pa je to obojena revolucija, pa su neki strani plaćenici, to su podigli na visoki nivo, ili su to vaše komšije koje, kako se zove, su druge nacionalne manjine ili drugačije orijentacije seksualne. Znači, mi stvarno imamo problem da je, kako se zove, da na neki način objasnimo građanima, jer to je dosta teže objasniti nego imati populistički narativ. Dosta je teže objasniti ljudima da smo mi sami odgovorni za društvo u kome živimo i da moramo da budemo aktivni. I ako imate s druge strane neko ko sa mnogo više megafona i tih loših propagandnih medija ubeđuju ljude da oni nisu odgovorni, da je njima loše zbog toga što neko radi protiv njih, čini mi se da je to najteža borba i da su u stvari studenti kroz različite komunikacijne kanale, zbog toga što su mnogo ljudi i uvukli u to, zbog toga što, ja bih rekla, važan element je što svaki student ima svoju porodicu i babe i dede koji ga vole, tako da su nekako ne samo kroz te medijske kanale, nego i kroz lične kontakte i lične vrednosti koje su delili u okviru svojih porodica, u okviru svojih familija, nekako uspeli da se otrgnu od te medijske mašinerije i da dobro do građana. Maja je sad već pomenula neke narative koji postoje, to je strani plaćenici, domaći izdajnici, nešto na što smo već navikli. Koji su to dominantni načini komunikacije, etiketiranja koje vlast upućuje da stvari najviše stvara podele među ljudima? Da, u suštini mi smo pošto, znači, Reporting Diversity radi monitoring suštinski govora mržnje štetnih narativa od 2020. i od kad se desio par nasrečnice i studentski protesti, je to dosta uticalo na rezultate koje mi dobijamo, zato što ti narativi na koje smo mi navikli i etikete poput strani plaćenici i domaći izdajnici su se u suštini postale mnogo složenije i, kako da kažem, prosto
povećao se intenzitet mržnje i intenzitet, odnosno količina bukvalno, ne znam, ta propagandna mašinerija o kojoj smo pričali je se delom da se ubrzala, toliko da je doslovno teško ispratiti, a kamoli proveriti da li je nešto tačno ili netačno, a kamoli ući u dešifrovanje svih tih narativa, jer meni je najteže možda za objasniti, pogotovo da se vratim na prvo pitanje, neko ko ne poznaje ovaj kontekst, kako se koristi reč Ustaša u tabloidima i ko je prozivan da je Ustaša. Znači, to je neka etiketa koja je u suštini istorijska, koja je namenjena, recimo, da kažem, da našteti Hrvatima, hrvatskom narodu, jer se, naravno, u ovim tabloidima o kojima smo pričali već godinama, možda i decenijama nazad, koristi kao sinonim za Hrvate, znači to je, ne znam, kad igra hrvatska reprezentacija, to je ustaška reprezentacija i tako dalje. I onda taj već postavljen narativ od prethodnih, možemo kažemo i decenija, dolazi sad ovi studentski protesti i mi sad imamo profesore koje su ustaše, imamo studente koji su ustaše, koji nemaju veze sa Hrvatskom, sa Hrvatima niti su, znači nema veze sa, da kažem, etničkom mržnjom, a koristi se, bukvalno se eksploatiše da bi se targetirali pojedinci iz političkih razloga. I onda smo imali, ne znam, onda smo imali pazarski studente koji su bili mučahedini, islamisti i tako dalje. A kamoli, mislim, naravno to na kraju nisam završala, od domaćih izdajnica smo došli do, ne znam, terorista, ekstremista, to su, kako da kažem, pojačani su ti narativi na koje smo već bili navikli, eto, da kažem, koji postoje već godinama. Vratit ću se, Maja, na vas baš zbog ovoga. Dakle, kad vlasti ili predstavnici vlasti govore domaći izdajnici, strani plaćenici, od koga se takav narativ prima? Da li uopšte dolazimo u zabludu kada pokušamo da moralizujemo? Ko su ti ljudi koji dalje nasedaju na tako nešto? Pa ja mislim da u svakom, mislim da je i Boris malo pre to pomenuo, ali ja mislim da u svakom društvu postoji. Prvo, nije to nasedanje na narativ, ti ako se stalno, evo mi da probamo da radimo eksperiment, da slušamo Pinky i nešto... To mi je bilo interesantno, da li bismo? 7 dana, ja, verujte, ludite. Znači, ja sam pokušavala... Jelena, da li bismo uspeli, šta kaže struka, da kažem, da li bi ljudi koji imaju bar malo širine u razmišljanju nastavili? Da sad to zavisi od čvrstine stava, koliko ljudi duboko veruju da nisu svi studenti ili svi profesori ustaša, onda će ih teško i ovih 7 dana izlaganja, ali mislim da je ovde zapravo ne obraćaju se te televizije ljudima sa jasno iskređenim stavovima, one se obraćaju ljudima koji su suštinski zapravo nezainteresovani za politiku, onda im se politika servira u jednom informativno-estradnom paketu sa naglaskom na tim estradnim komponentama i onda sa jedne strane ja mislim da imate taj deo ljudi koji su nezainteresovani i neinformisani, koji su onda zapravo plodno tlo za ovakve narative, a sa druge strane obraćate se i jednom delu ljudi koji su teško prošli u ratovima 90-ih, koji jednim delom nose i nekakve lične priče, ali koji imaju neke lične animozitete ili su te animozitete stekli kroz propagandu koju smo mi ovde imali 90-ih godina. To sasvim sigurno nije Borisova generacija, to su starije generacije. Te generacije su zapravo odrasle na tom demonizovanju nacionalnih zajednica SFRJ, koje su služile da potpire ratove 90-ih i zapravo mi sada imamo povratak tih narativa, jedino što su objekti tih nalepnica koje se lepe nešto danas drugačije, to su danas studenti, neki delovi opozicije, profesori, rektori u Beogradu i pojedini dekani, ali dakle, postoji i jedan deo ljudi koji, kako bih rekao, su plodno tlo za ovakve, kojima to kada se neko nazove ustaša zaista nešto govori, iako je njima jasno, naravno, da to nije ustaški pokret u istorijskom momentu kada je on
nastajao, ali jasno im je šta se želi reći o tim ljudima za koje se koristi takva karakterizacija. Ako mogu da dodam, znači nije to lako i sad je pitanje o kome pričamo i ko treba da sedi da sluša tih 7 dana. I čini mi se da se mi kao civilno društvo i ljudi koji se bave medijima i novinari, čini mi se da to mora svako da razume, a se tiče svakog od nas. Ali ja mislim da to običnim građanima, isto koliko mi sad sedimo pa nam predstavi neke informacije o biologiji ili o hemiji, znači naše nivo znanja može da nasadne da bilo koju malu iskrivljenu informaciju. I mi ne možemo da se ponašamo zato što se mi celog života bavimo ovom temom i sve nam je jasno da tako treba 100% ljudi da, i verovatno većina ljudi, i veoma im je teško to da te male informacije menjaju i da male informacije razumeju i zato se kupuje sad ne velike te priče, sad je ceo ustaški pokret, u stvari Studenci su ustaški pokret, ali dosta je lako, malo po malo, kreirati tu masu kuvanje žabe. I to u svakom društvu postoji, uopšte ne treba se čudimo da to postoji, moramo da se borimo za medije bolje, a ne da promenimo građane kako oni to razumeju ili ne. Anja, možda ne. Ja sam htjela samo da se nadovežem, zato što moj lični stav nije zasnovan na ovome što radimo, ali ja mislim da mi nismo svesni koliko svi zapravo nasedamo na narative koje servira vlast kroz prorežimske medije i ne znam, ako se samo sjetimo, na primjer, kako je počeo slučaj sa grupom Stari iz Novog Sada i kako, samo taj početak, koliko je, sad govorimo mi, stalno mi, oni, mi, ova jedna strana, druga strana, koliko je ta strana koja veruje da, ne znam, može dobro da prosudi šta je tačno, šta nije tačno i koja ne može da nasedne na narative koje je neko drugi osmislio, nasela i to nije, ne mislim da je to jedini primer, ni prvi ni poslednji, mislim, stvarno. Dali ste mi sjajan uvod baš za Borisa kad smo radili, ne znam da li se sjećaš intervju, i on je rekao da smo drugačije odreagovali kada su hapsili političke aktiviste i članove Stava i Sviće, da se možda neka hapšenja ne bi ni desila ili bi se desila na drugi način. Šta si tad mislio pod tim? Da li baš ovo što je? Nekako kad su se studenti pojavili, onda su ljudi po prirodi stvari, jer su to deca iz nekih porodica, učitali studente kao neko čistotu, pamet, znanje, dobrotu, bez jedne greške i mane. Idealizacija potpuno se desila i onda smo nekako sa tim stavom studenti nastupaju na različite načine i mi mislimo, ok, svi razumeju medije. Svi razumeju medije, svi znaju šta znači, kako informer izveštava, znaju šta je propaganda, čim se bore protiv tog režima, oni su sad osvešćeni i idemo protiv toga. I onda se desi slučaj Stava i mi shvatimo da ta propagandna mašinerija itekako utiče i na ljude koji su sada na ulici i protestuju i bore se, samo u različitim nivoima. To je to, ko je pred televizorom 7 dana. Neko je uspeo nekako da proguta tu priču da je Mila Pajić strana plaćenica koja je došla da sve uništi i sve nosi na svojim leđima, ona se pita i tuče Banet. I neko je to tako zaista doživeo. To nama sad deluje smešno i nelogično i kako je moguće. I stvarno neko taj stav doživi kao, pa to je kakva je to grupa, pa šta su oni hteli da iskoriste. A oni se bore na ovoj studentskoj strani. I to je samo zato što u mediji su imali više vremena da se time bave. I to je sad, kada se govori o tome ustaše strani plaćenici, to je vreme koje postoji da se učitavaju neka značenja. Sad se vraćam na komunikologiju i profesorku Kleud, ona drži te predmete držala i nadam se da će držati kada se stvari smire na Filozofskom fakultetu, gde tu postoje već neka značenja od ranije i tako je Mila Pajić i Stav imaju neka značenja od ranije poznata pre početka studentskog pokreta i sada kad god se ko poveže sa Stavom, a oni nisu sami po sebi bili loši, nego ih je neko povezao s Vinkom Gruhonjićem zato što je Vinka povezao s nečim i to je jedan lanac učitanih značenja koje se eto tako progutaju. Tako te ustaše to sad znači ko zna šta nekome ko čuje tu reč. Možda to uopšte ne vrati za taj istorijski period i to, nego za neke izdanice. Po inerciji. To je emocija. Ja mislim da je to čista emocija toga da ti je neko neprijatelj. U jednom podcastu, neki mali podcast radim i bila mi je gošća Dubravka Valić-Nedeljković, koja je bukvalno rekla, pa jako je njima lako, jer oni sve stavljaju crno-belo, dobri, loši.
a naše društvo odraslo na bajkama i onda to, ko je dobar junak, on je suparnik, kako to, srećan, happy end, ja sam spasilac, dolazim tu i to je kraj. Kod njih je sve crno-bijelo, nema te problematizacije, nema toga kako nekome objasniti da je okej različitost, da je okej neka nacionalna, rasna ili bilo koja druga manjina, kad ne, da i crno-bijelo i to progutamo svi i to je to. Da li mi kao društvo uopšte imamo bilo kakvu platformu ili mesto gde se vodi dijalog ili argumentovana diskusija? Da li to uopšte postoji? Evo, mi smo sad pozvali, mogli smo da je imamo. Dakle, zašto je nema, gde bi to trebalo da bude, da li su mediji ti koji bi trebalo da budu pokretači tog dijaloga? Ja ne gledam vas. Ja ovako kako vi postavljate pitanje, ja odlično mašem glavom da nemamo, zato što su naši mediji strukturno izgubili, govorimo o mainstream tradicionalnim medijima tu mogućnost, oni su je gubili polako, ali zapravo onog momenta kada su stranke na vlasti rešile da neće da budu sagovornici, jednom velikom delu novinara je ta mogućnost potpuno iščilela. Sa druge strane imate ova propagandna glasila koje drugu stranu nikada ni ne zovu, ako zovu zapravo samo prikažu neke snimke i inserte, najčešće vrlo manipulativno i mi zapravo momente gde sede ljudi koji su neistomišljenici i razgovaraju o stvarima od javnog interesa, to vi danas nemate. Meni žao generacije koje su zajedno sa studentskim blokadama počele politički da se informišu, se ne sjećaju onog čega se mi stariji ovde sećamo momenta gde recimo Nikola Milošević i Dragoljub Žarković sede iz nedelje nedelju, razgovaraju, dakle kao ideološki potpuno dva različita sveta, ali spremna da razgovaraju. Vi danas to imate na marginama, ali zapravo onda i to iznedri, čini mi se, neke veštačke podele. Znači što vi onda u pokušaju da imate neke kao sada različita mišljenja, stavljate ljude koji nisu toliko različiti, pa se samo onda naglašavaju njihove razlike, kada su zapravo razlike suštinski između nekakvih demokratskih i nedemokratskih sila unutar ove zemlje, a vi nikako te dve strane ne možete da stavite na stolicu, uz naravno da sve ono što ovaj režim uspe da nazove dijalogom se sunovrati ili u nekakav tokenizam, nekakav privid dijaloga, ili ako se sećate, Vučić je pozvao studente na dijalog jedan dan, sutradan su batinaši SNC razbili bilicu studentkinje iz Novog Sada. Dakle, ne može dijalog samo da postoji bez različitih društvenih uslova koje će da neguju taj dijalog. Tu kažem, od osnovnoškolskog obrazovanja i spremnosti, vrtićkog obrazovanja i spremnosti da tolerišemo ljude koji su drugačiji u odnosu na razne druge stvari, pa onda u odnosu na mišljenje koje imaju, do ove armija onda botova ili batinaša koji neće reagovati na svaku izjavu. Dakle, to je jedan spektar tih strukturnih uslova. Imam samo malo stvar da dodam, to tiče se tog dijaloga. Recimo, toj nekoj neutralnoj strani je predstavljeno kao da dijalog postoji i to je isto problem. Jer, recimo, tada kad su zvani studenti na dijalog, studenti u blokadi nisu otišli, ali su otišli predstavnici studentskih parlamenta. I onda oni kažu, evo, mi razgovaramo sa studentima. I neko to gleda i kaže, pa dobro, evo, oni imaju neki dijalog. Znači, mi totalno dve realnosti živimo i normalno da ti ljudi nisu spremni da vide neke stvari, da ih uvide. Evo pitanje sad za sve. Da li ste imali situaciju da ste razgovarali sa nekim sa kojim se ne slažete po bilo kojem pitanju i da ste dali neki argument i da on rekao da upravo su? Da. Da li uopšte znamo da komuniciramo, Maja i Jelena mislim, da li uopšte imamo naviku da komuniciramo argumentima i da prihvatimo da je argument nečiji možda jači, bolji od mog i da promenim stav?
možda i ne treba generalizovati, ali... Pa ja isto mislim ovo što kad su i oni pričali o toj polarizaciji i svemu ostalom, ja mislim da je to najveći gubitak ovog društva. Jeste to što mi, jedna je stvar dijalog i sad kad god neko kaže dijalog, priča o dijalogu sa direktno predsjednikom ove zemlje, što je potpuno suludo. Ja mislim da smo mi izgubili i da to moramo nekako da vratimo i da je tu uloga medija, da je tu uloga i civilnog društva i svih onih koji se time da se vrati dijalog u društvo nevezano za dijalog sa jednim čovekom na vlasti. Tako da, ja mislim da to postoji u manjim krugovima i postoji, mislim, to je ključ. Ako mi ne čuvamo tu vrstu argumentacije i promene stava u odnosu na argumentaciju, mi smo se izgubili. Ja mislim da je, skoro smo stavili neku godišnjicu Miljenka Derete, on je rekao to, ljudi koji ne razgovaraju ni ne misle. Znači, ako vi jedine argumente, jedino što imate kao stav, definišete iz svog unutrašnjeg sebe, to znači da je to toliko šuplje i plitko da ne može ništa sa tim da se uradi. Tako da je to ključna stvar, ja zato mislim da je to isto na što je naselo većina društva, što je meni prilično problematično, jeste to da sad ja ne mogu da sednem sa komšijom i da pričam sa komšijom koji je iz SNS-a. Znači, mi moramo da razgovaramo i sa tim ljudima, mi moramo da razgovaramo sa ljudima koji podržavaju, oni podržavaju iz različitih mogućih razloga. Većina, znači ja se kladim da 90% biračkog tela SNS-a ne podržava zato što vole kriminalnu vlast koja ugrožava ljude i ne dozvoljava demokratiju. Znači, nego zato što iz svog nekog ličnog iskustva tu su živjeli, ta znanja su stekli, imaju tu naviku da možda glasaju za vlast, nemaju toliko mogućnosti da se uopšte razumeju šta se dešava, mi moramo to da vratimo. Mi moramo da vratimo, da razgovaramo međusobno pred svega zato i da razumemo. To ne znači ćemo mi da promenimo stav automatski ili nekom drugom, ali naši stavovi će tu isto da se menjaju. Mi ćemo shvatimo kako funkcioniše ta mašinerija, mi ćemo da shvatimo zašto ljudi glasaju za SNS i šta oni misle zašto, šta je njima potrebno. Ja pretpostavljam neka vrsta stabilnosti, da očekuju neku vrstu stabilnosti, da se plaše promena. Ima tu različitih stvari, ali što manje razgovaramo sa njima, krećemo i nema teoretske šanse, ja mislim da mi u stvari uđemo u to, da shvatimo na koji način baš osnovni populizam funkcioniše i kako demokratija mora da se nosi sa populizmom, da on ne bi iznova istorijski, a i globalno pobeđivao na različitim mestima. Jelena je o tome već pričala. Mi kad imamo situaciju da razgovaraju dve strane koje se možda ne slažu u nekim stvarima, odmah dolazi etiketiranje sa jedne i sa druge strane, evo, sarađuju, evo, ovako, i to me je problem. Da li u takvoj situaciji kada jedni drugi non-stop gledaju iz rovova, ušančeni u svoje stavove, da li je uopšte moguća argumentovana rasprava i kako se dolazi do ovoga što je Maja rekla, dakle da ja ili bilo ko sedim sa komšijom koji je potpuno drugačijih političkih shvatanja od mene. To smatra da je Ratko Mladić heroj, što je nešto potpuno suprotno od nekih stvari koje ja razmišljam. Ja mislim da su to dva različite nivoa o kojima mi razgovaramo. Jedno je ovaj lični, dakle da li vi možete za porodičnim ručkom da razgovarate sa članom porodice koji ima suprotne ili drugačije mišljenja od vas. To je jedan nivo. Drugi nivo je strukturni nivo dijaloga unutar društva. Ne mislim dijaloga s jednim čovekom, ali prosto stvaranja različitih arena, ne samo tih porodičnih ručkova, nego javnih ili polujavnih arena u kojima će taj razgovor da se desi. I meni se čini da je gušenje tih arena u javnom prostoru ili polujavnom prostoru dovelo do toga da se onda i u privatnom prostoru porodičnog ručka jako teško to dešava, a onda količina govora mržnje kojom smo izloženi u svim prostorima i količina represije dodatno snižava svaku dalju mogućnost da do razgovora dođe. I vi danas imate jedan deo ljudi kojima je vrtno pre nego što je sve ovo počelo bilo jako blisko Majino stanovište, dakle mi moramo da razgovaramo, jedini način da prevladamo nekakav društveni sukob, na kraju krajeva jeste i neki razgovor, upusnoti ili izbori i verovatno su krenuli sa tim. Ali onda, ukoliko vaše studente neko pošalje na 3 meseca u zatvor plus 4 meseca kućni
pritvor. Pa tog nekog vašeg studenta neko pokuša da ubije, sad sam prestala od generalizaciji, prelazim na lično, moja sposobnost razgovora je sada sa nekim ko ne misli da je ova vlast jedna pogana, korupcionaška pobornica, moja mogućnost razgovora je minimalna. I ja mislim da sada kada gledate niz ljudi koji su pod pritvorima, pod suzavcem, pod raznim drugim napadima, da im je zaista sada kapacitet da razumeju drugu stranu značajno osnovno. I pričat ćemo o tome jer mi ćemo sa tim ljudima morati da živimo kad tada. Boris je već pomenuo, Anja, kako se govori da mediji publici daju ono što publika želi da gleda i sluša. Da li je to tačno? Da li postoje neke istraživanja koja kažu da publika želi kako se dvojice svađaju ili kako napadaju novinare ili kako tuku studente, da publika to želi da gleda pa informer to prenosi čitav dan? Pa ne znam što da vam kažem. Mislim da te odluke da će sadržaj biti takav kakav jeste i kako izgleda, ipak dolazi iz pozicija moći, a ne prevashodno iz toga publika to voli, publika to želi, što ne znači da, ja verujem stvarno, iako je teško verovati, meni je na primjer teško verovati na Informeru, na kom ide 4 sata kolegijuma gde se ispriča, ne znam ni kako bih objasnila šta se ispriča, ali meni je čudno da to ljudi gledaju, ljudi to zaista gledaju. Ljudi zaista gledaju Pink jutarnji program i evo kad smo spomenuli porodicu, takođe i na primjer moji baba i deda, kad god gledam po njih, oni gledaju Jovanu Jeremić. I tako da ne mogu, iako je meni to možda teško razumljivo, apsolutno publika to želi. Ali za sve to postoje neke granice i postoje, hvala Bogu, neki zakoni. Mislim, kad bi smo živjeli u državi gde se zakoni poštuju, koji kažu gde je granica. Zato što granica mora da postoji. Znači, evo, prošle nedelje se desio jedan, opet ni prvi ni poslednji slučaj u ovom reality Elita, gde je bilo brutalno fizičko nasilje, znači bukvalno davljenje u uživo programu na nacionalnoj televiziji. Gde ja to gledam i, što kaže Maja, ne znam kako uopšte da dešifrujem, znači, šta se tu desilo i kako ja da reagujem. Mislim, ne ja lično, nego mi kao organizacija. Znači, ili mi kao društvo, ili mi kao bilo šta, mislim, šta sad da radimo po tom pitanju? Da pošaljem, ne znam, žalbu Savetu REM-a koji ne postoji, koji na nju verovatno ne bi odgovorio ni u prošlom sastavu u kojem je postoje, jer bi odgovorio, ne znam, godinu dana kasnije. Znači, nema, kako kažem, medijima su odrešene ruke da rade što god žele. Tako da, to da li publika to želi ili mislim da je, kako da kažem, manje relevantno od činjeničnog stanja da je tako kako jeste. Mislim, ja sam sa medijskog odseka, studiram komunikologiju, odnos javnosti, sad sam na masteru komunikologiji i dosta smo se bavili medijima i prolazili kroz različite stvari. Ono čega smo mi na fakultetu došli jeste da ne postoje neka podrobna temeljna istraživanja publike i da ih je jako teško sprovesti i da zapravo nema neke podatke s kojima se može relevantno, bar u tom periodu, ne znam da li su se desila do sada, da se može baratati, ali mislim da je jako pogrešno voditi se time da mediji zadovolji potrebe publike. To je, apsolutno mi nema smisla, to je kao sad kad neko želi da se obogati pa kažemo izađi na ulicu pa vidi gde ima bogatstvo pa uzmi. Mislim, ne možemo se takvim nekim niskim strastima voditi, nego valjda postoji neko ko oblikuje program i trudi se da taj program utiče što bolje na nekog sutra građanina ove zemlje koji na određeni način shvata, percipira određene teme, valjda se tako gradimo. I negde ja možda naivno pristupam tome, ali ja stvarno mislim da bi neki slobodni, otvoreni mediji kojima neko rukovodi u najboljem interesu svih nas, zaista sami po sebi učinili velike promene u ovom društvu. I da bi mnogo teže bilo i manipulisati, i lagati, i vrljati, i dovesti do korupcije, i dovesti do toga da mrziš drugo i drugačije i tako dalje, kada imaš neke medije koji to ne propagiraju, koji govore neku drugu priču i drugu priču pričaju. Mislim, ja kažem da odatle dolazim i ja vidim veliki problem, a i velika rešenja u tome da su mediji slobodni, dostupni svima i da ti mediji zapravo pomažu građanima da razumeju realnost i stvarnost. Da li mi u društvu, ne volim da generalizujem, ali non stop generalizujem, dakle, da li imamo u društvu problem to što ni građani i građanke ne razumeju šta za demokratizaciju jednog društva znači slobodni
slobodni mediji? Pa meni se čini da sad mnogo više razumeju nego pre 3-4 godine i sad posle ovih protesta, ali u prethodnom periodu se dosta to menjalo. Ja bih rekla da je dosta vezano za onu grupu za slobodu medija kad je krenulo mnogo o tome 2017. još kad je krenulo o tome da se priča, kako se zove, koja je nastala kad je Vukašin, Vranjski, već i zaboravljamo te stvari, štrajkovao glađu, ali u svakom slučaju dosta se menja odnos prema medijima i ja mislim, ja isto ne bi sad očekivala da se mi neko pitao pre 2 godine da će studenti isto da stave medije na ono veoma visoko među prioritetima, da će se buniti oko RTS-a, da će tražiti REM i sve ostale stvari, tako da ja mislim da je sad mnogo veća glad, da kažem, društva za medijima, shvataju da nemaju sve informacije. Što opet nas vraća, nisam ni sigurna je to što društvo hoće, to, kako se zove, to javni servis mora da mi ne možemo, nažalost, u ovoj situaciji gde tu novac vlada i gde imamo privatne medije i sve ostalo, ti nikad, sad kako ćeš ti privatniku, ti moraš tim jasnim standardima gde su crvene granice, ali on će u okviru crvenih granica, to jest tih granica uvek ići na tome šta se više prodaje, šta se manje prodaje. Tako da je tu sad pitanje, ali zato javni servis mora da ima, i javni servis i Vojvodini i Srbije mora da ima to utemeljenje i da se tu bude dijalog. Ja mislim da te molbe za dijalogom od strane vlasti mora da se vratite ga u parlament, vratite ga na RTS, znači gde jesu mesta za dijalog i gde ima u stvari, bi moglo da se vodi, da se ima publika i to sve što mora da se desi. Ja samo još jedno moram da ponovim i to mi je baš važno. Ja se potpuno slažem sa Javnom i ja malo pa mislim, ja sam morala porodicu iz zemlje da izvedem u nekom trenutku, pa kao sad pričamo o dijalogu, ali nije stvar, to je ogromna snaga, ja mislim, mi moramo pokažemo sa ove strane opet ogromnu snagu da i uprkos napadima i svemu ostaneš veran sebi i svojim vrednostima. Znači to ne možeš ti da budeš medij ako ti odbijaš drugu stranu i nećeš da čuvaš drugu stranu. Ne možemo mi da budemo civilno društvo ako odbijemo razgovore. Znači to ne znači da učestvujemo u fake razgovorima, to znači u 90% stvari oni jesu fake, ali to da je nama SNS i ove partije na vlasti trenutno, sad sve to stopilo u pokret za državu, SNS, šta god, znači da su oni nama nametnali zbog te javne sfere koje su toliko uništili da ti sad na privatnom nivou ne možeš da razgovaraš. Ja mislim da je to posljedica s kojom moramo da se izborimo kako bi se borili protiv ovoga. Da, i sad je pitanje kako to uraditi, ali ono što mene interesuje je koliki je problem kada su mediji u pitanju, što kada mediji odnosno imamo taj stav u društvu da mediji treba da pozovu goste samo nekoga, da zastupaju određen stav. Čim pozovu nekoga koja je određena društvena grupa se sa tim ne slaže, odmah je medij takav ili takav. Dakle, to je na nivou i ove, ja ću reći, opozicione strane. Koliko je to problem? Ne znam. Pa dobro, svi bi da uređuju medije, to nema nikakvih dilema. Ovo naš obus, mi koji ponosti sa medijskih studija, zapravo tu mi se svi da razumeju i svi onda mogu da budu i urednici i novinari. I tu treba naći balans, čini mi se, između toga da i mediji moraju biti spremni na kritiku, jel da svako od nas, tu su novinari prvi koji se bave javnim poslom, moraju biti podložni kritici, ali sa druge strane onda i javnosti objašnjavati i argumentovati uredničke odluke onda kada su one donete, ali ja mislim da je to sada, da je ovde toliko uzavrela situacija, čak i bez obzira na tu polarizaciju, to ko su ti nekakvi polovi, mi i oni, da i unutar tih polova je sada toliko uzavrlo da se sve gleda mikroskopom šta se htelo nekim gostom, nekim argumentom. Prodati su odmah. Tako je, i onda ljudi reaguju brzo, eksplozivno, emotivno, tu na društvene mreže ništa nisu pomogle. Naprotiv, one su taj akcelerator da nekako stvari tu jako ubrzaju, podignu na nivo koje možda neka odluka i
i ne bi zaslužila, i to onda sa jedne strane naravno težava posao već novinarima koji inače rade u teškim uslovima, slabo plaćeni pod stranim pretnjama, večito po nekim sudnicama boreći se protiv tih postupaka koji se vodi, i onda kada vidite i da i to što radite u tako teškim okolnostima, jednom i to nekome nevalja, mogu misliti koliko je obeshrabrujući, ali opet sa druge strane je posledica toga što ljudi toliko veruju da su mediji ti koji će nešto da promene. Od toga smo nekako i krenuli, ali koji je značaj medija, mi smo sad, ali ako taj nekomu se da mali prostor negde na nekoj televiziji, od tog malog broja televizije koje kritički izveštavaju, odmah mislimo da je sve krenulo, poslu sada nakon nekim osjećajem da govorim sve u šiframa, ali mislim da je zapravo to da živimo sada u jednom takvom okruženju koje je sa rastućom represijom, sa ogromnom već postojećom polarizacijom, da stvarno onako moramo jako lako da se krećemo u javnom prostoru, jer lako se stvari razbuktaju. Borise, gde je propaganda, kakav ti je utisak, gde je propaganda kod mladih imala najveći efekt? U suštinskom razumevanju toga šta je politika, politička principija, uopšte kandidatura stranačka, šta znači izaći na izbore i tako dalje. Mislim da je tu glavni efekt zapravo imala politika, to jest propaganda, jer mladi su došli na to političko polje i počeli da se bave politikom bez suštinskog razumevanja politike. Iz neke prirodne želje, pobude toga da se desio neki problem, da nešto mora da se uradi. I mi smo svi kao studenti mnogo toga naučili za ovih godina i po dana. Ali je to kratak period da bi svi zapravo prihvatili u svojoj svesti neke, da kažem, nove narative ili neka nova znanja pod uticajem toliko snažne propagande koja istrajava i ovih godina i po dana i još je brutalnije i još je snažnije. Dakle, propaganda je zapravo najveći uticaj imala u tome da nekako i sad još uvek se oseti to da ima uticaja, ali na kom nivou? Da studenti paze gde su njihove granice, gde se kreću, šta smeju da osude i ne smeju. Meni deluje studentski pokret je nekako u startu došao ovo, imamo čiste vrednosti, znamo gde ćemo, idemo u tom smeru, a sada malo, pošto se bliže izbori, u nekom trenutku, kada god se oni dese, sada imamo taj trenutak, ok, mi moramo, građani moraju da nastave da vole ono što studenti radi. I ajde da ne iskačemo sada, malo je to ono opreznije, analiziramo šta oni to govore o nama, pokušavaju da se razviju narativi. Mislim da smo o tome pričali kad neko kaže zašto studentski pokret skreće u desno. I onda je meni tu bio odgovor, zato u nekom ranije razgovoru je to pomenuo, ne mogu sad sedim tačno ko s kim se razgovaram, pa da, kao logično da skreću u desno, zato što ovi kroz propagandu pokušavaju da ih predstave kao strane plaćenike, ustaše, izdajice, mrzitelje Srbije, svega srpskog i tako dalje. I onda studenti kao, ok, ajde srpska zastava, nešto, ajde nemojte na crkvu, crkva je direktno vezana sa Srbijom. I to su neka direktna nerazumevanja i to da li kakve veze ima crkva sa državnim uređenjem i politikom jedne države. Ali ima, u tim propagandnim narativima ima i onda ne može da se udari na crkvu. I mi imamo to da, ne znam, Miloš Vučević daje izjavu, a iza njega gomila ikona na zidu. I sad šta god da kažemo protiv Miloša Vučevića ili onoga što je on rekao, mi smo nekako udarili na crkvu, a nismo. I mi živimo u tako nekoj sredini, u tako nekom okruženju i onda je studentima jako teško da sad tu nalaze granice, da balansiraju, jer je jako bitno da bude catch-all, da što više ljudi dođe, da danas sutra uopšte bude prostora za neku promenu i onda to. Problem su civilna društva, organizacije, one su loše, jer su od ranije režimi prepoznao kao pretnju pa ih oblatio. Problem opozicija, jer od ranije je bila pretnja oblaćena. Bukvalno, i onda studenti sad ne mogu da uopšte pređu te granice i da dođu do tih grupa zbog propagandne mašinerije koja im to ne dozvoljava, zato što nemaju prostor da objasne da ti ljudi nisu takvi. I onda bolje to sada ne dirati dok ne napravimo prostor gde ćemo objasniti stvari i, kako da kažem, preprati veš koji je prljav. Koliko je to, baš ovo što si ti rekao, dakle politika je prljava,
aktivnost i to se postavilo kao nešto što se ne dovodi u pitanje i nažalost primilo se kod većine ljudi kao u svesti je ljudi da je politika nešto što je prljavo. Koliko ono što mediji prenose, govor mržnje, napadi, etiketiranje, izaziva veću agresiju u društvu? Da li utiče na, ne znam, da će neko ovako nekoga napasti na ulici? Pa ja mislim, evo sad iskreno da kažem, ja mislim da je to čak uticalo pre ovih protesta i svega što se desilo mnogo više nego sad. Zato što je nekako sad je i zbog studenata i ta druga strana i borba za demokratiju i sve mnogo šira i onda se ti samoorganizovani huligani kojih je ranije bilo mnogo više, mnogo su se više osjećali snažni i da imaju državu iza sebe. Sad mi se čini da se to manje dešava, ono što je sad veći problem je da su državno organizovani huligani pojavili na tim mestima, što je mnogo opasnije, oni znaju da imaju, oni su čak i plaćeni da rade to što treba da rade. Tako da je pitanje šta je od te dve stvari manje opasno ili više opasno. Ali u svakom slučaju čini mi se da ta vidljivost mnogo i ti protesti koje su organizovali studenti, sami studenti u startu, ali onda i protesti koji su bili posjećeni i sve ostalo, pokazalo je da postoji jedna velika masa ljudi, nadam se da će se na izborima pokazati kritično masom ljudi, ali kako se zove neka velika masa ljudi koja se zalaže za određenu vrstu vrednosti i čini mi se da je to proizvelo tu sad, kako ja to zovem, tepih napad. Znači, ranije je bilo ranije kad su bili ti pojedinci kao što i stav pre toga i sve ostalo i organizacije i neke partije, onda si ti napadao pojedinačno i to je bilo dosta teže. A sada je taj napad i oni više ne mogu da se rasporede i taj napad je kao dok god smo solidarni i dok uspevamo da održavamo tu neku, zato nam treba i taj dijalog jer mi stalno tražimo međusobno se posvađamo oko taktike ili metodologije, kako raditi i kako se boriti. Znači, ta solidarnost je ključ da bi se smanjili napadi i da bi jednostavno mi bili mnogo više otporni na sve to što vlast je. Sad ja samo kratko, jer to je bukvalno odgovor za stav. To je odgovor, znači, pocijepao se tepih u tom trenutku. Sad zvučim kao Nikolić kad kaže biće rupa u tepihu u Srbiji, u Evropi i tako, ali kad smo iskoristili tepih, tad kad se desilo to sa stavom, nekako je tad režim video, ok, vidi ovde ova propaganda nam je upalila, ovo prolazi, sad možemo, vidim gde su granice, kako možemo da se igramo. Da smo tad pokazali, nema, u tom trenutku kad je neko se hapsi, na taj način se tereti bespravno, šta god ja mislio različita shvatanja mišljenja, ja stojim iza tog čoveka, onda bi posle igrica bila mnogo teža. Ali tad su oni videli, aha, može, ajde. Ovo sam propustila da pitam, a interesantno mi je, zato što je Maja govorila o tom razgovoru između neistomišljenika, koliko su podele i polarizacija koju mi imamo u stvari nacionalni šablon? Su mi kao društvo, ne kažem narod, nego kao društvo navikli da se delimo? Pa ja mislim da nismo, ja mislim da sad zavisno mi imamo, ja uopšte ne verujem prvo u te mentalitete, imaš neko kulturno podneblje pa je ono drugačije, ali mislim da su ovo elementi koji su vidljivi, mogu da budu vidljivi u svim društvima i to je sistem koji se javlja nakon promena vlasti, nakon vlasti koji na autoritarni način dele društvo i sve ostalo. Mi smo ovde imali i 90. imali smo guranje stvari po tepih i pre 90-ih, nismo razgovarali o tome, znači mi imamo tu neku istorijsku, samo smo imali više takvih elemenata istorijskih. Mi možemo da vidimo sad u Americi šta se dešava. Ja imam osjećaj da će kod njih 10 puta gora polarizacija tek biti. Ti sad, kad gledaš CNN, ti više ne vidiš na nijednog republikanca na CNN-u. Ja to nisam očekivala se desi tako brzo i čini mi se da tu, kako ti tačno vidite da na određeni sistem vladine svako je porozan, svako društvo je porozno na takav sistem vladine. Pitanje naravno koliko ima jakih institucija, koliko dugo je žive u demokratiji, koliko ljudi su uspeli da je dobiju informacije pre toga i da imaju neku širinu, da nešto razumeju i koliko onda brzo to može da se reši. Ali mene stvarno plaši ova brzina, moram da kažem, u Americi. Ja sam očekivala da će oni biti mnogo rezistentni, da to ne može tako brzo da ide. Sad smo i to videli, tako da mislim da je jedino rešenje da, kako se zove, ti, koliko god to delovalo, kako beše da luvo, ali
Znači, koliko god to delovalo čudno, ja mislim da se mi vraćamo da uz ovu medijsku propagandu i uz ove, kako se zovu, socijalne mreže i sve te različite medije, gde medijska pismenost postaje već potpuno misaona imenica, da mi moramo da se vratimo i da politika mora da se vrati na međusobne razgovore i na što više razgovora 1 na 1, 5 na 5, što više ovih komunikacija, meni baš drago što smo danas u klupinu, znači da idemo da pričamo međusobno što više i taj međusobni razgovor u stvari prave taj jači tepih koji onda niko ne može da probije. Jeste da izgleda teško, jeste da izgleda ali ima nas dovoljno i mislim sad nas ima sve više i više, to Stojite u svakom selu, ja mislim da je ta akcija odlična, tako da ima načina da jednostavno samo da razumemo da je do nas i da ne može više, nažalost, ti alati nam, kao što su mediji, mnogo više odmažu danas nego što nam pomažu i da moramo da preuzemo odgovornost za te komunikacije. Kada smo dolazili, Nataša je rekla kako je razmišljala da ovo bude organizovano u Novom Sadu i da je baš dobro to da se izmestimo iz nekog većeg grada. I sad ovo pitanje je za Anju i za Jelenu i govorimo o tradicionalnim medijima. A šta nam je sa društvenim mrežama? Koliko je govor mržnje, manipulacija, propaganda, populistički način govora prisutan na društvenim mrežama i koliko su oni u stvari postali novi kanal za širenje. Oni su potpuna refleksija onoga što mi imamo i u celini društva i kod nas u Srbiji. To je mala razlika u odnosu na neke druge zemlje i u odnosu na ono što imamo i u tradicionalnim medijima, zato što imate jedan tako neregulisan i zapravo zarobljen prostor i društvene mreže su mnogo više deo problema nego što su deo rešenja. Zato što su, posebno od dolaska Trumpa na vlast, čak i one društvene mreže koje su se trudile u nekoj meri da sankcionišu govor mržnje sada ustuknule pred time, zato što je zapravo osnovni algoritam, ta osnovna logika na kojoj rade društvene mreže takav da vi zapaljivošću i ekstremnim stavovima širite nekakve i radikalizujete u tome, nekakve stavove, a funkcionisanje koje radi po principu nekakvih algoritama koji počivaju na tome da ja ako sam lajkovala nešto što je Boris podelio, onda će mi više izlaziti to što Boris deli, samo nas zatvara u te bablove, tako da su onda zapravo društvene mreže, ne sve, ali one koje su najpolitički su ujedno i najgore za nekakvu političku komunikaciju i onda baš treba nekakva svest da želite da se izložite drugačijem mišljenju, pa da malo istrenirate svoj algoritam, da stignete do tih drugačijih mišljenja, a da to nisu nekakvi komentari koji su onda u pitanju toliko autentični, a odista zli. Tako da ja mislim da je primer Amerike vam dobro pokazuje kako zapravo jedna etablirana demokratija sa funkcionalnim institucijama, tradicije koja je mnogo duža nego nekakvih demokratskih institucija kod nas, vrlo lako može pod jednom populističkim čizmom ili napadom da se tako brzo disolvuje u jedan polarizujući narativ i tu opet mislim da ono što nas je uravnilo Srbiju i Ameriku, iako su, mislim, s jedne strane neumesne komparacije, ali u smislu te žestoke društvene polarizacije postoje sličnosti, to su te društvene mreže. I one su zapravo poligon da se mržnja jako brzo širi, a da se različite mišljenja vrlo retko susreću. Da, i nedavno sam i pisala tekst vezano baš za to i koliko mediji koriste društvene mreže kao izvor informacija i tema. Dobro, ali to je druga stvar, dakle, jedan deo medija koristi ovo što je Boris rekao, tako dakle i građani, novinari da sazna šta se zbiva, oslanjaju se mediji na to, ali ja se plašim recimo da kod nas jedan deo redakcije zaista koristi Twitter kao barometar, iako
Twitter je Najmanje korišćena, malo je sad poraslo ove poslednje istraživanja, kažu malo veće, ali znate što, neka je 20%. Ali to je onda 20% ljudi koji koriste internet, mi nismo stigli do univerzalne dostupnosti internetu. Dakle, vi dalje imate potpuno diskonektovane delove populacije, nešto manje, ali i dalje ih imate, a onda unutar toga vi uzmete, dakle, samo onu mrežu koju gleda prati 20%, to ne može biti indikator za celinu populacije. Tako da onda možda možemo stići od toga da u nekoj meri malo i tu polarizaciju preuveličamo, zato što je vidimo samo u tom prostoru Twittera. Ne kažem da ne postoji, vrlo je zabrinjavajuće, ali mislim da smo nekada i skloni da je to što vidimo na društvenim mrežama uzmemo kao Ja se sećam da to je bilo možda s početka protesta, pa su svi pisali gotov je. I bio je gotov. I na društvenim mrežama je to tako zaista izgledalo. Onda kad izađete na ulicu, onda vidite da je to daleko od stvari, da nije to ipak Twitter. Anja, pročitat ću jedan deo iz izveštaja od prošle godine, gde ste napisali: lider za Srpske radikalne stranke i osuđeni ratni zločinac Vojislav Šešelj je gostovao u emisiji na Informer televiziji gde je komentarisao aktualne proteste i studentske blokade. Tokom emisije vređao je i pretio jednoj od studentkinja u blokadi nazivajući je malom kurvom, glupom ženom i đubretom, dok je sve njene koleginice koje učestvuju u blokadama fakulteta nazvao kokama i kuskama. Ovo je bila njegova reakcija na snimak na kojim ona ne dozvoljava drugom studentu da uđe u blokiranu zgradu fakulteta. Šešelj je dodao: nikada u životu nisam udario ženu, toliko sam se iznervirao kada sam gledao da mi je bila pri ruci, iščupao bih joj svu kosu. Novinar, odnosno voditelj te emisije, nije reagovao. Ko je trebalo da reaguje? Trebalo je da reaguje prvo, s obzirom da je uživa emisija, mislim, kako da kažem, da ne ulazimo ovo što smo malo pre pričali, a to je uređivanje medija, ali da kažem pod broj 1, zašto osuđeni ratni zločinac koji nema, da kažem, ni kao vođa političke stranke neku, kako da kažem, relevantnost, recimo, je upitna, izbora sagovornika. Prvo treba da reaguje voditelj ukoliko se to dešava uživo u programu, a ne da otvoreno podržava i samim tim je saučesnik u bukvalno nasilju i pretnjama, fizičkim nasiljem u uživo programu. Onda treba da reaguje REM koji nemamo, i tako dalje, i tako dalje. Mislim onda između ostalog da mi, kako da kažem, živimo u malo drugačijem društvu i da nam tako ne izgleda svaki dan ili svaki drugi dan u medijima, pa da to bude i neki incident koje je pitanje, evo sad da li se i ko ovde seća osim mene koji što sam ga gledala nekoliko puta, ali u tom smislu, znači, to su sve bukvalno incidenti, hoću da kažem, i bilo bi lepo i da društvo reaguje i da kaže ovo nije prihvatljivo, a da to nisu pojedinačni, ne znam, pojedinci i pojedinačne organizacije ili koje se time bave i tako dalje, i tako dalje. To je ono pitanje koje ja sebi postavljam, kako je moguće da bilo ko to gledao i smatrao da je to normalno. Skuvani smo. Ali stvarno da. Da, šta to govori o pojedincu koji apsolutno nije reagovao, možda čak to nije tako ni doživeo kao što mi sad ovdje, jer je meni bilo neprijatno dok sam čitala. Dakle, šta to govori dosta o pojedincima sa kojima mi živimo. Opet se vraćam na taj neki moral koji možda ne bi trebalo da uzimam kao relevantan, ali nekako se vraćam kad su takva pitanja. Pa mislim da je to povezano s ovim što smo pričali na početku, a to je koliko ste dugo i često izloženi takvom sadržaju. Zato što stvarno, znači ja, s obzirom da sam nekoliko godina radila taj monitoring i gledala svaki dan sve te televizije i čitala tabloide, ti stvarno, naravno da ne izgubim sad u potpunosti svoj pravac i ne znam, vrednosti i tako dalje, ali u malo, samo radeći taj posao, ti malo izgubiš, ne znam, otupiš na to, zato što se to dešava svaki dan, jer ti ne možeš, mislim da je bukvalno to, kako kažem, ljudska karakteristika, preživljavanja, otprilike, da prihvataš i tako se, mislim, kako kažem, dugogodišnjim nereagovanjem na takve situacije, mi imamo davljenje uživo programu na koji isto niko neće reagovati i niko neće odgovarati, mislim.
Maja, vi ste jednom rekli da REM mora da bude ultimativni izborni zahtev. Evo sad mi očekujemo te izbore kad će biti ne zna se, ali o REM-u se više ne priča. U stvari čak ni u medijima neki dan sam, čini mi se, pročitala jedan tekst posle nešto dugo vremena, da se više i ne govori o REM-u, ljudi su se pozdravili sa tim da nemamo REM. Koliko je to problem? Ja bih ovako da pitam, da li REM, onakav kakav mi imamo, jeste formiran tako da može da radi, da može da smanji polarizaciju ili je po svojoj strukturi telo koje je podložno političkom pritisku? Pa, u društvu koje je ovako postavljeno, gde sve zavisi od političke volje, pa implementacija svakog zakona, sve je podložno političkom pritisku. Znači, nemoguće, to je stalno nas tera Evropska unija, isto menjite zakone da rešite problem. Znači, ne postoje zakoni koji mogu da spreče da se radi ovo što se radi. Znači, potpuno je besmisleno više menjati te zakone. REM, to je zakon o elektronskim medijima, stvara sasvim dovoljno. Znači, nivo zakonskog nezavisnosti REM-a u odnosu recimo na Francusku, gde je francuski REM, kako se zove, bira parlament, biraju predstavnici vlasti. Znači, bukvalno svaku osobu tamo bira vlast trenutno. Znači, traje verovatno malo duže mandat, ali bukvalno svako. Znači, nivo nezavisnosti zakonske našeg REM-a je ovde, a nivo onoga što se dešava u praksi je strašno. Ali to da vi ne možete zakonom da sprečite da vlast organizuje fake organizacije, fake umetnike, fake univerzitete. Znači, mi imamo važne univerzitete. Znači, Megatrend u onom trenutku koji nema ni dozvolu pa kandiduje. Znači, to da vi imate cijelo važno društvo koje ste napravili da bi fejkovao neki proces, ja mislim, to zakon ne može da reši. Tako da, što se toga tiče, mislim da smo mi ono što je posljednji proces pokazao, to je proces koji je na kraju završen neuspešno, jeste da vlast definitivno neće nezavisan REM. To da društvo učestvuje da bi vlast dobila REM pod svojom kontrolom, to sigurno ne može opet da se desi, tako da ono što je jedina sad mogućnost je da i dalje je ostalo to kao zahtev, to je važno isto reći, i dalje je ostalo kao zahtev svih oni koji su učestvovali, da vlast prizna te rezultate od prošli put, jer su tu, mi smo u tim izborima, iako su bili pod nevjerojatnim pritiskom, kao što će biti i ovi, znači, a mi nismo imali REM za REM, znači, ali ti izbori, to su isto bili izbori. To su bili izbori gde smo mi pod ogromnim pritiskom uspeli kao društvo da izaberemo većinu nezavisnih članova i vlast je samo odlučila na kraju Skupštine da ih ne izabere. Tako da taj zahtev i dalje stoji i ja mislim da treba pominjati to kad god se ima vremena da treba da se izaberu ti ljudi i da se uspostavi pun REM sa tim ljudima iz tog procesa, ali s druge strane sam sigurna da treba očekivati da će ova vlast bilo kakve izborne uslove da popravi pre bilo kojih izbora. Znači, mi inače ne možemo da očekujemo da autoritarna vlast promeni izbor i izgubi, zato što je sad sve okej, ali u ovoj situaciji sa ovakvim pritiscima, sa hapšenjima, sa ovim huliganima koji su svuda oko nas, sa prebijanjima, sa bilo čime da se izborni uslovi još manje bilo kakva šansa, tako da mi moramo samo da se organizujemo da u ovim izbornim uslovima nađemo način da dođemo do ljudi i da se jednostavno borba politička vodi u ovim uslovima. Šta je sad sledeći korak? Dakle, mi imamo REM koji ne postoji. Imamo medije koji funkcionišu tako, bez ikakve kontrole. Šta je sledeći korak? Dakle, da li se uopšte radi na tom pitanju? Pa, za sada nema sledećeg koraka, znači vlast je pokušala, ne znam da li to iko ispratio, tokom nove godine su oni, pred novu godinu koja je trajala tokom nove godine, novi izbori su bili za REM, ne znam da li je iko toga svestan, kako se zove, i međutim te izbore im je verovatno na nagovori stranaca koji su rekli da neće da im priznaju to, jer to su izbori koje opet niko ne učestvuje, tu su samo bi se gongovi prijavili i sve te fake organizacije u svim oblastima, tako da su oni to prestali, to jest prekinuli su taj novi proces i jednostavno sad je status quo, znači i dalje je zahtev i univerziteta i glumačke industrije i civilnog društva da se proces jednostavno prizna taj koji je bio, jer je on bio sveobuhvatan, učestvovali su svi, izboksovali smo maksimum u ovim, nažalost maksimum je ne 9 nezavisnih, nego 5, ali to je to što je moguće ovim uslovima.
uslovima. Tako da je sada samo i opet vraćamo se na igru žilaca, znači mi tražimo da se dobije taj nezavisan REM. Svakako oni mogu da uđu opet u novi proces, ali u tom novom procesu će svakako da bude, taj proces da bude gori, tako da niko nema nikakvu želju, niti bilo kakvu motivaciju da učestvuje i onda smo sada tu gde jesmo. Nažalost, ja mislim da vlastima odgovara da nemaju REM, znači potpuno je bez ikakve kontrole, REM je bio skandalozan u prošlom sastavu i u pretprošlim sastavima, ali si barem imao koga da monitorišeš i da koga da kažeš da je skandalozan. A sad u ovom trenutku mi imamo bukvalno cirkus, rasulo potpuno na medijskoj sceni, imamo stotine medija koji rade sad bez dozvole, znači propagandih, koji nemaju, nisu dobili dozvolu, među vremenu nisu formiran mediji, oni kupuju medije, znači sad imamo baš je sivilo, znači magla i smog. I da li je problem, izvini Borise, da li je problem što mi se čini da osim udruženja koja se time direktno bave, da smo to normalizovali i rekli, pa tako je. Pa sad je bilo dobro opet, to mislim da ste i malo prepričali kad je pričala na ovom delu. Znači, ja ne mogu više realno da se bavim, a ne da očekujemo od društva. Znači, toliko ima problema i svaki dan je toliko problema u ovom društvu da mi ne možemo da očekujemo ni od jedne društvene grupe svako da skače na svaki problem. Jer tu onda jednostavno nema života, nego ti skačeš godinama i bez ikakve, zato što ti ne možeš u tom malom terminu, dok se ne desi sledeći skandal, ti ne možeš ništa ni da postigneš, tehnički ne možeš ništa da postigneš. Pa ti onda moraš da guraš, mi smo to postigli zato što smo godinu i po dana gurali tu i svi koji su učestvovali su bukvalno umrli od toga na koji način su i vršeni pritisci, šta si ti morao da čitaš i kako da kontrolišeš i sve ostalo. I evo, dobro, stigli smo do toga da oni nisu uspeli izaberu njihov red. Ali kako se zove, sad opet smo na nivou rezultata si ti izgubio godinu i po dana ni na šta, a s druge strane ovde je opet pitanje tih reakcija i koliko šta može da se, na šta sve može da se reaguje i kako da se reaguje. I ja mislim da je u suštini najbolje da se mi bavimo, da se bavimo koliko može iz svojih, ali da sve fokusiramo na izbore. Ako može pred izbore, mi ćemo da guramo to kao civilno društvo i u svakom slučaju će to i dalje da bude stav veoma jasan, da mora da se izaberu izbori. Da li možemo da se organizujemo, da svi kažemo zajedno možda možemo pred izbore pa da malo još jednom to tražimo, ali u svakom slučaju ja sam zadovoljna našim društvom, posebno u zadnje 2 godine, to moram da kažem. Znači, i pored svega ovoga, ta vrsta koordinacije, pre svega od studenta, organizacije i onda i uključivanja i solidarnosti, to je prevazišlo moje očekivanje. Tako da ja sam i dalje i za REM srećna. Da, REM jedan problem, javni servis drugi problem. Nedavno smo objavili jedan tekst o poverenju građana Češke u njihov javni servis koji iznosi skoro 60%. Kod nas, generalno, ne samo javnom servisu, nego medijima, uopšte čini se na istorijskom minimumu. Koliko je to problem, koliko je problem što mi javni servis ne doživljavamo kao nešto što pripada nama. Pa nije problem kad znate kakav je javni servis, onda shvatite da imate vrlo razumne građane koji tom javnom servisu ne veruju, mislim, zavisno kako gledate na stvari. U mnogim zemljama, je li tako, dakle, o čemu smo i pričali, je li tako, privatni mediji trče za profitom i nude sadržaj koji će taj profit obezbediti, a javni servis mora da prati nekakve stroge kriterijume i profesionalne novinarske i u smislu vrste programa koju će ponuditi i zapravo onda i zbog načina finansiranja i zbog drugih stvari nastoji da sačuva poverenje građana u izveštavanje i svoj rad. Mi pripadamo zemljama u kojima je to poverenje u javni servis vrlo nisko. Mi generalno pripadamo zemljama u ovakvom globalnom nivou posmatranom gde je poverenje u medije nisko. Dakle, na to pitanje da li verujete medijima, kod nas tek 1/3 populacije, čak i manje, kaže da veruje. Ljudi čak ne veruju kad ih pitate, a da li verujete tim medijima koje vi pratite? Mi opet imamo tu da ni pola ljudi ne prati medijima, koje je izabralo da ne veruje. A poverenje se to deluje ovako, da poverenje je to društveno tkivo, tako da kad vi nemate društvo, ukoliko nemate poverenje u neke institucije tog društva,
I to je onda kod nas veliki problem, ali ja opet mislim da to sad nije samo posledica nekakvih, u drugim zemljama to vrlo često ovo posledice nekakvih narativa populističkih na društvenim mrežama, ultradesnih grupa na društvenim mrežama. Tako, kod nas je zapravo to nepoverenje, ja mislim, jedini prirodni odgovor na ove probleme u medijima koje smo mi mapirali. Kako da verujete tim i takvim medijima? Treba reći da kada onda uzmete kojim medijima ljudi ovde veruju, N1 odskoči u odnosu na sve druge. Do te mere da je vama jasno da i oni gledalci koji gledaju javne servise više veruju televiziji N1 nego drugim medijima. I tu onda negde ima nade, ja mislim da kada bi se ovde malo medijska scena raščistila, u čemu bi realno značajno moglo da pomogne, da bi se onda i ovo primenilo. I moram još ovo da pitam, utisak. Da li su profesionalni mediji u proteklih godinu i po dana vršili autocenzuru? Imate li taj utisak? Navešću jedan primjer. Bila sam na snimanju gde su bile dve grupe, dakle, pristalice SNS-a, s ove strane su bili građani i građanke, studenti. I u nekom momentu, pošto su novinari bili na sredini, u nekom momentu su počeli jedni drugima da uzvikuju. Ovi su vikali ustaše, ovi su vikali šiptari. I to nigde nije objavljeno. Dakle, bilo je priče i među njima sam i ja, pisali smo da su bili povici ustaša, ali niko od nas nije rekao da su s ove strane dolazili povici šiptari. I onda posle smo i u redakciji razgovarali zašto smo to tako odradili, da smo možda razmišljali da je cilj ipak veći možda od nečega. Dakle, čini mi se niko od novinara tad nije to preneo. To je sad sitnica o kojoj govorim. Da li je autocenzura normalna? Nije to samo sitnica, ja se plašim da ćemo mi u jednom trenutku, sad brzo zvučim jako pesimistično, želim da budem optimist i verujem da ovaj pokret doneo nadu kako nikad ranije nismo imali da će ovo društvo postati bolje i da nam je studentski pokret zapravo jedina šansa da ovo društvo postane bolje i ne samo u pitanju toga ko će vladati ovom zemljom, nego zaista unutar nekakvih drugih promjena unutar društva koje su studenti doneli o svojim životima, sa svojim porodicama, komšijama, bakama, sve to mislim da je jedna dublja promjena o kojoj ćemo tek kasnije vidjeti. Ali neke stvari čini mi se da pravimo slične greške koje smo pravili i ranije, a to je da onog momenta kada vas kao novinara tuku na isti način, isti ljudi koji tuku te studente. Vi ne može, to nije autocenzura, ja je ne bih nazvala autocenzura, ali vi prosto onda gradite jedan savez sa ljudima koje tuku, a tuku vas jednako ti isti i vi se svrstavate na njihovu stranu. Ja mislim da će mnogo veći indikator biti sutra da li će sve te redakcije. Kada studenti stignu do jednog, nadam se, nadpolovičnog broja poslanika u Skupštini, da li ćete onda imati dovoljno te uredničke nezavisnosti da budete kritični prema njima i isto imam i za studente. Da li će biti dovoljno svesni toga da ne treba da prigrla jedan deo medija i da ne treba da im pruža odstupnicu. Iako će im ti mediji davati sada put ka nekoj publici do koje pre nisu mogli da stignu. To će biti teške dileme i ja mislim da je sada to, čak odbijam da je zovemo autocenzura, jedno prirodno stanje koje je posledica izrazitih napada pod kojim se nalazi svako ko ne misli isto što je ovaj režim, ali da kasnije moramo da kažemo ok, sad smo napravili nekakvu promenu, ali sad moramo da se vratimo u ono što je naša usko i profesionalno. Za Borisa, koliko pravimo grešku kada smatramo da je promena vlasti to što mi želimo? Baš ovo što je Jelena govorila, dakle, promena vlasti je korak ka čemu? Deluje mi to kao jako velika greška. Promena vlasti, u ovo uopšte ne treba da doživimo uopšte kao promenu vlasti, nego je sistematično i simptomatično došlo do toga da dođe do promene vlasti. Ja nekako ovo doživljam zaista kao neku društvenu promenu. I takva mora da bude da bi uopšte imala smisao. Promena vlasti, to da sad neko drugačiji sedne tamo u Skupštinu i da radi na sličan način ili to kako je to izgledalo 20-30 godina, mi ništa nismo dobili, mi možemo za 10 godina ponovo da izađemo na ulice,
Bojim se da li će biti snage za to, možda nas neke nove generacije, kao što smo mi nekoga iznenadili, pa nas iznenade, ostavljam prostor za to, ali negde za mene to deluje kraj uopšte nekog scenarija i nade u neku promenu. Tako da mislim da treba to da shvatimo vrlo ozbiljno i da shvatimo da to što će neko pobediti na izborima ne znači mnogo. To nam samo daje put. Daje put da ozbiljno radimo i svi ljudi koji su radili već godinama do sada na toj promeni, sad kad dođe do prostora da se nešto radi, sad treba još jače, snažnije svi kao studenti. Ja mislim da studentski pokret, jer to je sad, studentski pokret pravi studentsku listu i ona ide u tu stranačku politiku i odvaja se i ulazi jednog dana u parlament ili šta sad. A studentski pokret treba da ostane izvan toga do trenutka dok oni ne uđu u parlament. Mi pomažemo da oni se tamo nađu, ali kad se tamo nađu, onda mi treba da napravimo jednu korak unazad i kažemo, ok, ajde šta radite vi. I svi mi pratimo šta rade ti ljudi i nekako kritički pristupamo ka njima, kontrolišemo ih i ne puštamo ih da se tu nešto sada, nego imamo ono što smo se dogovorili, postoji neki program, vi ste neki ljudi sa kredibilitetom, vrednostima, uložili smo u vas poverenje, ajde to sad pokažite i mi svi to na neki način posmatramo. Ako mi mislimo da sad promena vlasti i mi smo rešili sve, nećemo napraviti suštinsku promenu, jer promena mora biti društvena. I sad je pitanje koliko ljudi je svesno toga što ti pričaš. Ja sam nedavno odgovarala na jedno pitanje koje se odnosilo na to šta bi trebalo uraditi da bezbednost novinara bude veća. Ja sam rekla treba promeniti sistem i sad ja vas pitam jer ovako se čini da dovodimo tako je stanje i nemamo kud. Šta je potrebno uraditi da imamo bolju situaciju u medijima? Sistem. Da, ja sam tako sedela na jednom razgovoru, verovatno sličnom kao i vi, onda su me pitali šta treba uraditi i onda pošto znam krenu izmene zakona. Da, medijska pismenost ili nešto, da. Mora se smeniti režim i ja mislim da je to sad jedino što može da deluje kao efikasan odgovor, jer ništa drugo neće raditi i zaista nisu ni napadi na novinare, juče nisu ni počeli sa studentskom pobunu, to je ogroman problem. Puno inicijativa bilo, ništa nije dalo. Mislim, kada kažem ništa, neke stvari jesu bolje, neke nisu, ali su novinari i dalje suštinski, kada izađu na teren, nezaštićeni. I najčešće ono što je dodatno, da nema nikakvog ni policijskog epiloga, ni sudskog epiloga, dakle, ostanete zaista na metrometini bez ikakve zaštite. Boris je naravno potpuno pravo, izbori neće promeniti sve, ali su prvi, nužan i najvažniji korak. I mislim da je važno, čak tu bih, se ne složila, da ne bude da se samo mi slažemo, da nećemo moći tako lako samo da se odmaknemo i da posmatramo. Da je zapravo onda moment kada svako u svom nekom prostoru, moj će nadam se onda biti ponovo univerzitet, treba da protrese procedure, pravila, kulturu, podsticaje koji su postojali da se ljudi ponašaju na određene načine i da se onda, u ovom slučaju autonomiju univerziteta, toliko surva, u nekom drugom slučaju da se neko javno preduzeće toliko politizuje, da svako onda mora da se vrati u to gde mu je profesionalna pripadnost i da krene da uređuje svoje dvorište. Zato što jedan veliki deo ovih stvari, ali tako, mediji nude neki sadržaj, onda publika zapravo odgovara na taj sadržaj površno i potom. Ukoliko mi sad se ne vratimo da edukujemo to, dakle, ako mi sad iz cele ove studentske završimo sa tim da je obrazovanje nevažno, onda ništa nismo uradili. Ja mislim da studentsku pogonu mora da prati, recimo, jedna solidna temeljna reforma obrazovanja. Ne u smislu sad nešto sad ćemo da menjamo diplome, mature, kako se oni izvode, nego suštinski pristup nastavnika, ulogu nastavnika, ulogu građanskog vaspitanja, medijske pisme. Dakle, na taj način da je menjamo, samo tako će onda i neke strukturne promene koje više dolaze od gore moći da zažive. I sad, ovo što ste govorili za medijsku pismenost, nekako se to u stvari doživljava kao ključ svega, to je nešto što traje, to se ne dešava za mesec dana, ne dešava se ni reforma obrazovanja za mesec dana. Dakle, to su procesi koji traju i koje društvo treba da prihvati kao takve i kao nužne. Šta je ono što trenutno možemo da uradimo u ovakvom stanju? Pa ja mislim, da se povežemo s prethodnim pitanjem, ja mislim da ovo što se
što se trenutno radi, da je to dobro, da se treba da treba držati ono što postoji. Znači, sve te i strukture koje su krenute, ja mislim da su, po meni, su plenumi nešto što je bilo najvažniji efekat celog ovog. Znači, ne samo to da su se zvali plenumi, mogu su da se zovu kako god, ali u principu ta vrsta konsultacije, davanja feedbacka, razmatranja svake pojedinačne odluke. I sad je to, i te odluke kako su donete, uvek ima i ono što je Boris malo pre pričao, tu ima sad broj kontra i nije uvek lako doneti pravu odluku, ali razmatranje sa većim krugom ljudi tih odluka, to je ključ i ja mislim da i to, i ta priča i komunikacija sa širim društvom i kroz te zborove i kroz komunikaciju i sa akademskom zajednicom i sa civilnim društvom i sa partijama na kraju, ja mislim da taj element, ako on opstane, ako uspemo da ga sačuvamo kao društvo, taj razgovor koji postoji da bi se dogovorili oko glavnih tema, ja mislim da je to ključ. I to moramo da nekako održimo svakako do izbora, zato što mislim da sad ova bacanja kad će izbori, kad neće izbori i ostalo, znači, pa nije zamajavanje, oni samo pokušavaju da produkuju svađu na ovoj strani, što do sad nikad nije bilo teško, znači, uvek su pred izbore, neko će u bojkot, neko ne misle da treba tad, neko neće ovo, neko hoće ovo, ja mislim da oni sad bukvalno pokušavaju da i nekako tu svađu, da ljudi krenu u svađe i u trenutku kad je svađa počela, njima je tad lako da raspišu izbore, a ne njima šansa onda mnogo veća. Tako da mislim da su to bacanje i to treba održati pred izbore, a ja mislim takođe i posle izbora, ja se isto to odmaknemo se sad i odgovornost na nama isto, znači monitoring sad mi može da sadrži nadzor nad bilo kom koje na vlasti treba držati taj monitoring, ali ja mislim da ono što nije džabe, znači da nije bez veze osmišljen taj sistem konsultacija sa društvom, kad treba nešto da se menja. Znači, konsultacije sa akademskom zajednicom, ako hoćete menjati obrazovanje. Oni su 5 zakona doneli, mi smo skupili posle 7.000 potpisa iz akademske zajednice profesora koji su bili protiv tih zakona. Znači, to je poenta, to je ovaj zakon o planskom sistemu koji, ne znam, dosta ispratili, koji su krenuli da ukidaju sad pre 2-3 meseca, ukidaju i konsultacije i ovu grupu, sekretarijat i sve ostalo, znači, zato što to njima naravno ne odgovara, ali ono što mora bude postavka tog društva da se ništa ne rešava preko noći i da niko od ljudi na vlasti ne zna sve. Da bi se nešto znalo, mora da se vidi kako se građani tom pitanju, da se pitaju zainteresovana javnost iz te oblasti, da se izvuče znanje iz društva i samo ako nastavimo da izlačimo to znanje iz društva, takva vlast može da bude ona promena sistema. Tu nema nikakve, u stvari, promene, što kaže Jelena, nikakve tehničkih, nije uopšte bitno što piše u zakonima. Ako prigrlimo taj način, imamo dovoljno za to da ti ljudi kad dođu na vlast ne postanu, sad sam ja na vlasti, nego i dalje moram da pitam, i dalje moram da se konsultujem, dalje da moram da tražim legitimitet i kredibilitet za sebe svakog dana među građanima. Nisi se rodio sa foteljom. Tako je, to je nešto što može, što nas spašava i do izbora i posle izbora. Sad, da li možemo... Samo da dodam, da pojasnim to šta znači odmaknemo. Ja kad sam mislio odmaknemo, ne kao odmaknemo i ne radimo ništa, nego kritički pristupamo ka tome. Sad možemo da tolerišemo te stvari, da kao zažmurimo i ako ovih nešto izlete sa šitarima kao jaoj, ali ćuti, ajde nemoj da ne napravimo problem. Sad možemo te stvari možda da tolerišemo, ali sutra kad ta studentska lista bude u vlasti, onda pod tim odmaknemo da ih bezuslovno podržavamo i ćutimo te stvari. Ne, onda smo mi mehanizmi, studentski pokret zborovi, koji kritikuju to i koji se njima bave kako se bave SNS-om. Ja bih pomenula jednu stvar, možda nema veze sa medijima, ali moram da pitam za vaše mišljenje. A to je odnos sa opozicijalnim partijama. Dakle, dok se čini da u vlasti postoji jedinstvo, iako sigurno ne postoji jedinstvo, verovatno ne mogu da se vide jedni sa drugima niko, nekako su u tom opozicionalnom delu javnosti stvorio te neke razlike. Koliko je to dobro, koliko je loše, kako utiče na celu, ajde krenut ću od svega. Generalno, priča studenti i opozicija je ono tema koja može da se otvara i nikad ne zatvori. I da ne znamo gde uopšte da idemo u tom smeru. Vrlo uspešno je ova vlast, pored mnogih stvari koje je uspešno uradila u tom razdvajanju, razdvojila i studente i opoziciju i dala različite mete i postavila zidove preko kojih se teško prelazi da bi se došlo do nekog razgovora i dijaloga. Ja negde, moje lično mišljenje, smatram da mora da se
se pogleda preko tih zidova, da mora nekako da se razgovara, jer razgovor ne znači dogovor, ne znači mi smo sada udarili i to je to, ali opet mislim da treba da se razgovara, da vidimo gde smo jedni s drugima, jer u krajnjem slučaju tako politika funkcioniše. Ne možemo da kažemo, vi ne možete ništa, sklonite se ili bilo šta. Hajde da vidimo šta vi očekujete, želite. Hajde neki prostor da i mi kao studentska strana stavimo prostor za neki razgovor i dijalog. To je jedna stvar, a druga stvar, ja mislim da opet i opozicija, kao i starija, iskusnija, neko ko je tu na političkom polju mnogo duže nego što su sami studenti, mora da prepozna trenutak i da ga razume politički i da shvati sve te bubice i nezrelosti studenta i da na osnovu toga negde postupa, ako zaista želi dobro ovom društvu negde nadalje, kažem. To je nezgodno, nema konkretnog odgovora, ali mislim da jedna i druga strana treba da spuste loptu, sednu na neki sto i shvate gde zapravo je najbolje ići u kom smeru, jer ako je ići u smeru da postoje neke istraživanja koja kažu da recimo to nije dobro, da se ujedinjuju studenti i opozicija. Građani neće glasati za to. Nama je cilj da se promeni ovaj režim. Pa onda ne treba opozicija da se ljuti ako studenti ne žele da se ujedine s njima za jednu listu. Pa to je čista kalkulacija, političko razmišljanje. Da uopšte ne zalazimo u to ideologije, propaganda, ko u šta veruje od ranije i tako dalje. Kakve su bile političke partije, jer njih ima različitih. Nije to kao opozicija, pa to je sad jedna partija, jedan čovek. Ima ih mnogo. Tako da to je baš onako sad odgovoriti na to, ne znamo u kom smeru ćemo ići, ali mislim da treba svi samo da budu zreli i da svi idemo ka tom jednom cilju, koji je dobar. Interesuje me vaše mišljenje. Mislim da je to sad tema koja predugo stoji, ali je jedna od tema koja kao i datum izbora služi i da dodatno zavađa. Sa jedne strane, tražiti od studenta da sarađuju sa opozicijom koristeći samo taj termin opozicije, kada svi znamo da opozicija čini zapravo jedan vrlo šarenoliki skup ljudi, i oni koji su vršili vlast nekad i oni koji nikada nisu vršili vlast, i oni koji se prave da su opozicija, postoje opravdane bojazni da će zapravo prvom prilikom, što smo već gledali puno puta na našoj političkoj sceni, zapravo preći na stranu vlasti i onda očekivati od studenta da zapravo tu sad naprave jednu trasu koja će svu opoziciju tretirati istovetno je zapravo vrlo veliki kolač koji ovo društvo želi da uvali studentima i ja utoliko imam puno razumevanje za to što studenti obazrivo ovu temu tretiraju. Drugo mi je pitanje, i to mislim da se pokazalo i sa ovim lokalnim izborima, da će u kojoj god konstelaciji izlazili politički akteri, ovi izbori biti vrlo tesni, da će vlast verovatno na sve moguće načine pokušati da ostvari pobedu od REM-a pa do batinaša na ulicama, zaista ćemo vidjeti sve i vidjeli smo sve na lokalnim izborima i zbog toga saradnja u razmeni informacije i u kontroli biračkih mesta i celokupnog izbornog procesa izrazito važna. I utoliko je Boris potpuno pravo. Dakle, na toj temi svi moraju da spuste loptu i da kažu hajde da vidimo šta možemo zajedno. Da, i ja bih ovim zaključkom da vidimo kako i da li možemo zajedno i da razgovaramo i završila ovaj razgovor, da li možda neko glas ima ili smo sve rekli. Ne. Hvala vam mnogo. Bilo mi je baš zadovoljstvo da razgovaram i ovako je bilo opušteno. Nadam se da ćemo imati prilike i bez ove publike da razgovaramo ili sa publikom. Ili pred njim. Hvala vam mnogo. Hvala vam.